Gospodin Aleksovski, dobar dan. Dobar dan. Pre neki dan je stigla vaša informacija da ćete imati okupljanje Makedonaca u Pirotu. Znate kako se ono kaže, braća Makedonci? Pa ću vas na samom početku pitati, vi ste bili vojno lice, jel tako, šta znam. I onda samo se po sebi razume da pitanje odakle u Pirotu je potpuno jasno, jel tako? Samo da kažemo kad ste došli ovde. Ja sam u Pirot došao 20. avgusta 1970. godine sa 18 godina. Znači, više od pola veka sam Piroćanac ili, kako kažu, diplomirani Sad ste Piroćanac. diplomirani, Tako. ali u srcu, u duši Makedonac. Pa to ostaje, to je po rođenju, tako. Da. A gde ste rođeni? Rođen u selu Bajlovce, opština Kumanovo, znači to je sever. Ja se šalim, kad je proglašena Severna Makedonija, ja sam od uvek bio u Severnoj Da. Makedoniji. Rešite mi, vi ste dugo bili u službi, ali ste onako u gradu imali kontakte s ljudima. Koliko ima Makedonaca u Pirotu? Ja neke znam Saša, on je takođe iz Makedonije. Ima vas Pa koliko? nema mnogo Ne preciznih pitam da bismo se podataka. prebrojavali, već ovako je. Pominje se neka cifra od više stotina u radu udruženja. Aktivno je uključeno negde između 30 i 40 u Pirotu i u Dimitrovgradu imamo oko 30 žena koje su snajke tamo, znači koje su se udale za ljude iz Stari Broda. Tako da, ukupno brojno stanje, da kažem, ljudi koji se nalaze u udruženju s kojima radimo je možda između 60 i 70. Udruženje radi, vredno je. Pa ove godine u stvari slavimo 15 godina od formiranja. Mi smo 24. decembra 2008. formirani, znači 24. decembar ove godine će biti 15. godišnjica koju ćemo svakako obeležiti kao što smo i do sada obeležavali. Neću da se vraćam u prošlost, jer mi koji smo živjeli u onoj Jugoslaviji žalimo za mnogo čime. Ja sam kao novinar bio u Kavadarcima, kao reporter bio u mnogim gradovima i nema gde da nismo primljeni srdačno, da su domaćini bili nasmejani, da smo uživali u makedonskoj muzici. Tako da, evo ga, naš mandat Tomislav Manić je izuzetno popularan Piroćanac u Makedoniji, tako da nas, ovo zbog toga hoću da kažem, da sa Makedonijom i Makedoncima vežu neraskidive veze. Pa upravo tako, ja sam i prvi nekakav moj nastup za televiziju, ja sam vremeno bio ispred muzeja, rekao da toliko toga imamo zajedničkog da zaista ja mislim da se radi o jednom narodu koji možda malo različit govor je u delovima i Srbije i Makedonije na kraju krajeva, što je normalno, migracije ljudi su bile od uvek, običaj, kultura, vera, znači to nam je sve isto, tako da ja Ma i zaista duša i i duša, da. jednostavno, takvi smo kakvi smo, ja sam se ovde osetio kao da sam i tu rođen na neki način, tu sam i porodicu formirao. Kažem, mi se u udruženju družimo 15. godina i zaista je to neko izuzetno lepo druženje. Mi smo otvoreni, nisu članovi samo Makedonci, nego imamo i ljude koji hoće srpskog i srpskog naroda svakako. Na makedonskoj večeri, to da naglasim, je prisutno možda 30-ak Makedonaca, a imamo oko 350 gostiju. Znači, to je nešto što je zaista veselje Bravo. za Da. narod ovog kraja. Mi smo najviše zadovoljni time što možda 60 pa i 70% ljudi je ispod 50 godina. Znači, to su mladi ljudi. Mnogi su rođeni i posle raspada prethodne naše države, koji su oduševljeni onim što se tamo vidi, a svake godine organizujemo, osim ove godine koje su bile zbog korone, tad kad nismo mogli da organizujemo, svake godine Koje organizujemo. još o ovom događaju svečanosti ćemo razgovarati u nastavku. Koje još aktivnosti imate ovde? Pa, pored toga, mi redovne naše aktivnosti su, ajde, ne spominjem ono što mora se odraditi, planovi, neki slično,
prva veća aktivnost je proslava Dana žena. Svake godine tradicionalno to odrađujemo u Dimitrovgradu sa ženama, znači koje su nama tam praktično domaćini tamo ili domaćice. Posle toga organizujemo jedan izlet u prirodi, bude to da li na pravcu Poganovskog manastira, selo Vlasi Poganovo, prema Visoku, znači na pravcu Temske manastira tamo, znači na više mesta smo bili. Iza toga ide 2. avgust gde obeležavamo Ilinden koji je i crkveni praznik Makedonije. Za taj datum se svake godine odlazi u Jabuku gde ima mnogo Makedonaca i tradicionalna manifestacija je Gravče Tavče gde ekipe iz svih krajeva Srbije znači, se takmiče praktično neka smotre tog specijaliteta makedonskog iako se to sprema na neki način i ovde. Iza toga je 8. septembar i dan oslobođenja Pirota i dan državnosti Makedonije, znači i to obeležavamo i to smo i ove godine obeležavali, a ipak glavna manifestacija nam je organizacija Makedonske večeri po kojoj nas praktično mogu da kažem i grad zna i svi ljudi iz šire okoline, ne samo iz Pirota. Vi ste, da tako kažem, da li prva generacija Makedonaca ili hoću da akcentiram vašeg sina poznajem, on je i radio ovde kod nas, da. On je druga, rekao bih, a on dolazi polako i treća generacija Makedonaca, je li tako? Unuci vaši? Pa dobro, unuci su nešto što je ipak potpuno integrisano, da kažem ovde, a tu su rođeni i slično, održavamo svakako kontakte sa najbližom porodicom. U Kumanovu i Skoplju su moji živi, znači u Skoplju je brat, u Kumanovu sestra i brat, mi smo ukupno četvoro. Tako da je to jedna normalna ljudska veza i komunikacija i to će sigurno i nadalje. Kako država Makedonija? Da li vas pomaže, da li imate neke pozive, kontakte, da li neko od tuda dolazi? Pa, ta veza najviše funkcioniše između Nacionalnog saveta koji je u Pančevu i koji je na kontakt, odnosno u vezi i sa vladom i ministarstvima u Republici Srbije, ali i sa makedonskom vladom i sa ministarstvima. Veće udruženja, poput Niškog udruženja, konkurišu za neke projekte u Skoplju, odnosno u Republici Severne Makedonije. Primer, zadnji projekat koji je odobren je projekat udruženja Vardar iz Niša, gde se organizuje jedan kviz pod nazivom Upoznaj domovinu svojih roditelja, bake i deke, da bi je više voleo. Tako da se to organizuje skoro svake godine, nije bilo isto zbog korone prekida, ali eto. Rekao ste Vardar, kako se vaše udruženje zove? Naše udruženje se zove Beli Mugri, za one koji možda ne znaju. Beli Mudri? Mugri. Mugri, to je svitanje. Mugri je na makedonskom, znači osvit dana, to je Beli Mugri, da, bela svitanja praktično, da prevedemo. Da. Ajmo sad do svečanosti. To je po redu koja, rekao ste? To je 12. makedonsko veče, znači praktično osim one prve godine tamo kada smo na krajem decembra osnovani, svake godine smo organizovali, dovodili smo grupe orkestre iz Skoplja, iz Kumanova, iz Bitolja, uglavnom iz ta tri grada, ali su i zaista vrsni muzičari koji naprave atmosferu koja je ne sumnjamo u to. Uvek za pamćenje bila. Da. A sada, šta ste pripremili? Isto je sad program orkestar je Despina iz Bitolja. Ljudi koji su formirali svoj orkestar kao dečaci ili devojčice sa 15 godina, skoro 30 godina postoje, nastupali su i širom Balkana i po evropskim zemljama, imaju nastupe i po Australiji. Poznati su, bili su jedan put ovde baš u hotelu Dijana gde će tradicionalno i biti i ovog puta. I sad će biti u Dijani. I sad će biti u Dijani, tako da. Je. 3. novembar u 20 časova je početak. Ja mogu da dođu i one koji nisu Makedonci, ali se osjećaju, da tako kažem, imaju isto dušu kao i Makedonci. Svi dolaze, to sam i malo pre spomenuo, znači Makedonaca je tamo 10%, da kažem, od ukupnog broja, kogod se prijavi, karte se prodaju već od danas, krećemo u prostorijama udruženja od 16 do 18 časova, tako da... Gde je udruženje? Preko puta sam usluge Marbil, znači kod starog doma vojske, baš preko puta. A, bravo, odlično. To je od doktora, pokojnog doktora Boska, to je lokal tamo. Da.
da vam predložim ili da vas pitam, Manda se vratio, sad je tu. Ajde da ga pozovete da vam bude gost. Vrlo rado. Mandu znamo, on je dolazio kod nas u druženje, mi se sa njim i tekako znamo i svojevremeno malo i nastupao na nekim našim manifestacijama, tako da vrlo rado. Ja ću vam dati broj. Svakako ćemo ga pozvati da gostuje i da se pojavi makar sa nekom pesmom da opeva. Teško da će moći, ali kad mu zaigra srce može, Mandu. Neka se pojavi da ga aplauzom pozdravimo makar tamo. Da. Dobro, gde da se jave ljudi koji bi hteli? Upravo tu gde sam rekao. Znači, ne, telefon, nešto, rekli smo mesto. Telefon može i na moj broj, i ima telefon na plakatama koje je postavljeno ovih dana. Uglavnom, ova žena je, kažemo, 16 do 18 časova, ona je blagajnik udruženja, prodaje karte, tako da ima vremena, kogod je zainteresovan da dođe. Da ponovimo datum, kada je? Petak, 3. novembar, normalno ove godine, velika sala hotela Dijana. Ajde, ako nas budete primili, ja bih dogovorio sa nekim od novinara naših da dođe i da napravi reportažu. Svakako. Jer može? Vrlo rado će nas primiti i pozvani ste ovog časa. Sve najbolje. Pozdravite porodicu. Hvala lepo i vama sve najbolje.